Zašto je grmljavina bučna? Da li si se nekada plašio kada zagrmi? Kada nebo postane tamno, a kroz oblake sevne snažna svetlost? I kada misliš da je sve utihnulo, začuje se grmljavina. Neka deca tada pokriju uši, neka potrče mami ili tati u zagrljaj, a neka se samo tiho pitaju zašto je grmljavina toliko glasna, pa nekad zatrese i prozore. Visoko iznad oblaka rodio se jedan mali grom. Bio je mali i još nije bio snažan, ali je najviše voleo da skače po oblacima. Skok tamo, skok ovamo i svaki put bi napravio mali zvuk. U početku je bio tih, gotovo smešan, ali kako je rastao, njegovi skokovi su bili sve jači. Njegov glas je bio sve glasniji. Nije razumeo zašto se deca plaše njega. Pa ja se samo igram, govorio je dok skače sa oblaka na oblak. Jednog dana, dok je veselo jurio kroz nebo, pogledao je dole kroz oblak i video jednu devojčicu kako stoji pored prozora i drži ćebe čvrsto. I svaki put kada bi zagrmelo, devojčica bi poskočila od straha. Mali grom se rastužio. Jel moguće da se plaši mene? Tiho je upitao vetar. A vetar je nežno nosio oblake i odgovorio: ne plaši se tebe, plaši se zvuka. Mali grom se zamisli, za njega je to bila samo igra. Veliki skokovi po nebu. Ali kako nastaje moj zvuk? Vetar mu odgovori u smešak. Kad munja proleti kroz nebo, vazduh se jako brzo zagreje. A onda se odjednom raširi i tada nastane zvuk. A to si ti. Mali grom je rešio da od te večeri malo pažljivije skače i da pravi pauzu češće i ostavlja noć u tišini. Jer nije želeo nikoga da plaši. Bio je zapravo željan igre. I desilo se više puta da nije mogao da obuzda svoju energiju, pa bi ponovo veselo skakao sa oblaka na oblak i bio glasniji. I zato, kada sljedeći put zagrmi, znaj da to jedan mali grom veselo trčkara po nebu. A sada je vreme da i ti mirno spavaš. Laku noć.